Hvala vam prvo što ste došli, ovi, uopšte nismo da kažem, očekivali ovakav odziv, ali ovi, da počnemo sa zvaničnim delom programa. Jako mi je žao što neki od vas moraju da stoje i probaćemo da načinimo da, da bude što kraće, tako da možemo da pređemo na diskusiju i da kažem negde u neku neformalniju atmosferu. Sad počinjemo sa oficijalnim delom programa. Tako da poštovana ministarko dr. Jelena Begović, poštovani predstavnici ministarstva, poštovani profesore Jerko, poštovani i uvaženi predstavnici naučne zajednice i medija i dragi gosti, hvala vam danas što ste došli. Ja ću vam poželiti dobrodošlicu kao direktora Centra za promociju nauke. Zapravo ideja je u stvari da danas na neki način zajednički otvorimo, pokrenemo, u stvari lansiramo javni poziv za projekte građanskih naučnih istraživanja i rekla bih da je ovo na neki način prekretnica u naučnom pristupu, zato što prvi put danas u stvari formalizujemo aktivno učešće građana u procesu istraživanja i inovacije u Republici Srbiji. I cilj ovog poziva je zapravo da omogućimo široj zajednici da se uključi u traženje rešenja za izazove današnjice, ali s druge strane da ih kroz naučni proces bolje upoznamo da razumeju naučne, kompleksne naučne fenomene. Stoga nam je neizmjerno drago što smo danas ovde zajednički zapravo domaćini sa Univerzitetskom bibliotekom u Beogradu. I Univerzitetska biblioteka zapravo sama ima velikog iskustva u programima građanskih naučnih istraživanja, tako da bih zamolila profesora doktora Jerkova da nam se ovom prilikom obrati. Uvažene naučnice, gospođo ministre, drage kolege iz ministarstva, dragi istraživači, profesori, doktorandi, poštovane kolege iz centra i dragi moji prijatelji iz ove naše male biblioteke. Meni je danas posebno zadovoljstvo i čast da vam ne po prvi put predstavimo našu dragu ministarku kojoj dugujemo veliku zahvalnost jer je jedan deo naše naučne zajednice i ove biblioteke u poslednje vreme ostvarila saradnju kako nije uvijekala i ja to želim da odmah istaknem. Zahvaljujući tome, mi smo mogli da ostvarimo jednu vrstu dinamičkog napretka i između ostalog da se posvetimo jednom ovako složenom pitanju kao što je razvoj građanske nauke. Mi smo u sklopu Libera, koja je inače krovna institucija koja objedinjuje sve istraživačke i visokoškolske biblioteke uglavnom u Evropi, ali i u celom svetu, pri kraju realizacije jednog velikog dvogodišnjeg projekta građanske nauke, i mislimo da smo postigli neke male rezultate saznajne, organizacione i istovremeno napravili neku vrstu putanje kako sad napredovati dalje, tako da se velikim apetitom, ogromnim očekivanjima gledamo na to što ćemo dalje raditi i kako ćemo dalje razvijeti. Gospodin ministar je rekla pre neki dan da nauka nema granice i dozvolite mi da je citiram. To citiram sa svog težina, svog akademijskog opinijenstva, ja sam jedan težak, opasan, strogi profesor na filološkom fakultetu, tako da vam ovo citiram sa, kako bi se rekao, ozbiljnošću, a ne usput. Dakle, nema granice, ima ograničenja, ima teškoće, ima velike prepreke pred sobom, svih vrsta veličina među koje spadaju problemi koji imaju društveni karakter. Ali nema granice, jer za ljude poput nas koji su svoje živote prosvetili saznanju, nema granice tome dok se saznanje može razvijati. Od najelementarnijih pitanja života i smrti, do najdelikatnijih pitanja stanja svesti i kvantnih fluktuacija kojima danas ponekad propisuju šta je svest uopšte. Sa takvom svešću, da tako gledam, i onda zapravo gledam u lice naše sopstvene istorije. I ako pogledate ovako, dozvolite mi da vam citiram, znači, početkom 15. veka, doduše reč je stavio Milorad Pavić u taj prevod, ali početkom 15. veka Konstantin filozof, inače Bugarin, rođen u jednom malom selu blizu granice, koji je pronašao u Srbiji mesto, kako kaže, nigde nema. To je mesto gde se vetar, vazduh i vreme prenose i na zapad i na istok, od Helesponta do Dunava. Tako opisuje Srbiju koju videla. To je onaj despot Stefan Lazarević koji je napravio Beograd. I kojem je mađarski kralj dao na upravu sve severne krajeve Mačvu, Bačku i Banat, sve do Debreceno, što je 300 km na sever, i što je najdalja granica do koje smo dospeli. E, u njegovoj biografiji, koja će od 1927. biti ka geografija, stoji to što piše Konstantin filozof, da tamo gde ne uspevaju ratovi i borbe, tamo gde ne mogu ni lađe posle više dolazaka, tu pomaže prosvećenost. E, mi smo ovde,
na putu najbolje prosvećenosti koje kaže pred licem Evropi, pred licem naše male, ali nama najvažnije Srbije, da je prosvećenost naše zajednički imenitelj. Svi smo i ovakvi i onakvi, ali prosvećenost je naš zajednički imenitelj i u toj prosvećenosti vi kao već istaknuti istraživači naše naučne zajednice. Ali obični ljudi, građani, oni koji žive, koji neće sad napraviti, ovo slažemo, pa će sad neki čovjek šetajući ulicom napravi veliko naučno otkriće. To se neće tako desiti. Ali će svest koju on bude imao kada bude mislio o tome kako se razvija nauka učiniti da se društvo promeni. I lako se može desiti za 50 godina, što nažalost ja neću vidjeti, ali mnogi od vas, ali većina vas hoće, da za 50 godina u jednom drugačijem ambijentu, naučnom, tehnološkom, saznajnom, većina ljudi traže šta će raditi sa sobom. I završetak, ja naravno želim da vama dam reč, kad smo mi pre 30 godina kao mladi ljudi čitali Markuza kao Propalo Glevića, a mislim, Bože, šta hoće, mislim, ovaj 68-aš i nemački revolucionar piše o umetničkom društvu, a mi svi ono čitali, mislim, i komentare Marksa, rani Marks, mislim, oslobođeni rad, sam Markuze, posle 100 godina, kakav oslobođeni rad, tamo Vijetnam, rat, kao što je danas rat oko nas, katastrofa, a on piše o tome kako će društvo postati umetničko delo. Zašto? Zato što kad se oslobodimo prisile rada, moći ćemo kreativno da pristupimo svome životu i svome što radimo. E pa to je jedna skrivena ideja građanske nauke, ja ne mogu biti srećniji i zadovoljniji, sam malo stidom, što sam ja samo malom kapacitetom naučnika, ja se bavim književnošću, to je Klimova nauka, ali se bavim znanjem i sa znanjima, ali dakle sa tom svešću mi se radujemo da danas imamo neko ko će nam biti pravi domaćin i njemu pomoreći. Najlepše hvala što ste nas podržali i što ste došli. Profesore Jerko, na lepim rečima. Građanske naučne istraživanja zapravo imaju ideju da naprave most između nauke i društva i to je donekle emisija Centra za promociju nauke i od kada smo osnovani 2010. godine, u stvari već 2011. smo dobili zadatak od Ministarstva nauke tadašnjeg da sprovedemo prvi javni poziv za projekte promocije i popularizacije nauke. Od tada do danas, kroz ovaj poziv je više od 670 projekata dobilo finansiranje i sprovedeni su širom Republike Srbije. I tim Centra za promociju nauke je u stvari prethodne nedelje prošao sve univerzitetske gradove u Srbiji sa idejom u stvari da najavimo i da objasnimo šta je sad ideja iza ovog drugog javnog poziva koji nam je takođe poveren da ga otvorimo baš danas. I imali smo isto veliki odziv, kako da kažem, koji vidimo i ovde danas, ali u stvari verujemo da sada, prema ono što vidimo, da će rekordan broj prijava koji smo imali za javni poziv ove godine za projekte promocije i popularizacije nauke, koji je broja 204 prijave, što je stvarno neverovatno, da će možda ovaj drugi javni poziv i premašiti taj broj, tako da shodno tome da mi ovaj poziv zapravo sprovodimo pod okriljem Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija. Žela bih da sada dam reč ministarki nauke, tehnološkog razvoja i inovacija, doktorki Jeleni Begović, za nam sada. Iz sredine, ja sam čuo, pošto je ništa neče dobro. Poštovani gospodine Jerko, draga Marijana, prvo da se svima obratim, neverovatno mi je zadovoljstvo da vidim ovoliki broj ljudi koji su se okupili oko jednog poziva koji je vezan za nauku i to mi govori da smo na stvarno dobrom putu i da verovatno postoji još puno vrata koje treba da otvorimo kako bi bolje komunicirali nauku sa okruženjem i sa društvom. Po prvi put raspisujemo, zahvaljujući zaista velikoj aktivnosti Centra za promociju nauke, zahvaljujući našim domaćinima sa kojima imamo zaista sjajnu saradnju. To je javni poziv za finansiranje projekata građanskih naučnih istraživanja. Zašto je to bitno? Znate da se suočavamo sa mnogim globalnim izazovima, znate da se suočavamo sa neverovatno brzim razvojem tehnologije, i sve ovo često u društvu i građanima koji nisu u nauci pravi ponekad konfuziju, a konfuzija nekada dovede do straha. Često niko ne zna šta nauka radi zato što se nauka po svojoj prirodi zatvorila i radi u nekim laboratorijama i onda tako pustimo mašti na volju da svi razmišljaju šta to mi radimo.
a radi se fantastične stvari, često loše iskomuniciramo koji je benefit od nauke i koliko vrlo direktnih koristi svi naši građani imaju od nauke. Projekti koje ćemo finansirati će pokrivati vrlo širok dijapazon, znači trebaće nam interesantni projekti koji mogu da uključe građane. Da li pričamo o tome da nas interesuje kako se ponašaju kućni ljubimci u određenim uslovima? Da li pričamo o tome da vidimo kakva nam je rasprostranjenost neke biljke za koju želimo da znamo da li imamo na jugu i severu Srbije i tu nam trebaju građani jer nemamo mi naučnih kapaciteta ni ljudi da sad idemo i obilazimo o svakoj ovaj temi čitavu Srbiju. Da li pričamo o kvalitetu vode? Da li pričamo o nekim drugim stvarima iz oblasti astronomije, genetike, šumarstva, psihologije, lingvistike, pa i umetnosti. Ova komunikacija će približiti ljudima nauku, ova komunikacija će na neki način uticati i na pismenost naučnu našeg društva, što mislim da je jako bitno, ako želimo da napredujemo u nauci i u tehnologiji, to moramo svi zajedno da radimo. Ne možemo samo kao jedna grupa koja poznaje do detalja određenu oblast da kažemo idemo u tom smeru, moramo da iskomuniciramo sa građanima. Treće, mislim da s obzirom da vas je ovoliko danas ovde u sali, stvarno nisam očekivala ovakvu zainteresovanost, ja sam sigurna da su i građani vrlo zainteresovani da postanu deo naučnog procesa, jer za mene lično ništa lepše i ništa divnije ne postoji bavljenja naukom. Tu mogu da stavim i umetnost, to jeste neka sloboda uma. U nauci postoji pozitivna posledica jer zaista menjamo društvo, zaista poboljšavamo živote ljudi i nekako trenutno živimo u jednom vremenu gde nauka počinje da dobija svoju važnost, svoju bitnost i svoju veliku odgovornost. I mislim da je to nešto o čemu treba da komuniciramo i ovo jeste prvi korak da ljudi osete šta je nauka. Možda su u osnovnoj školi i srednjoj školi bežali od nauke, ali mnogi danas shvataju i žele da se uključe. I ovo jeste prvi pokušaj i prvi naš korak da čitavu našu zajednicu uključimo u nauku na najljepši mogući način. Ovo je već i bio projekat Evropske unije tokom prethodnog okvirnog programa Horizon 2020, gde je jedna od zaista bitnih stavki bila ovakva vrsta projekta. Drago mi je da Srbija je prepoznala važnost komunikacije sa naukom, drago mi je da imamo mehanizme koji vrlo brzo mogu to da sprovedu i jedva čekam da vidim koji će biti prvi projekti koji će se finansirati i nadam se da ćemo budžet za ovo samo uvećavati ukoliko bude velika zainteresovanost građana. Tako da pozivam i naučne istraživačke organizacije i građane da učestvuju u ovom jednom projektu koji može samo da donese benefit svima. Hvala puno. Hvala vam, dr. Jelena Begović, i hvala vam zaista što ste prepoznali važnost građanskih naučnih istraživanja i toga da svi naši građani mogu da dobiju priliku da postanu naučni istraživači kroz ovaj poziv i da u stvari mera koja je postojala u strategiji Moć znanja od 2021. zapravo sada prelazi u delo. Tako da, htjela bih još da vam kažem da Centar za promociju nauke od 2018. je uključen kroz različite projekte u građanska naučna istraživanja. Mi smo imali priliku da budemo deo projekta Horizont 2020, programa finansiranja pod nazivom Terifika, gde smo zajedno sa građanima Beograda, ali i drugih pilot gradova kao što su Pariz, Barcelona i Poznan, tražili rješenja na probleme koje donose i izazove, u stvari koje donose klimatske promene. Ovaj projekat se završio, ali donao nam je to da sad iskustveno na neki način možemo da nekako pripremimo, da smo pripremili ovaj vodič koji ste vjerojatno našli na svojim sedištima i koje možete posle da dobijete od naših kolega. A s druge strane, mi smo se učlanili preko ovog projekta u Evropsku asocijaciju društava Citizen Science, to je građanskih naučnih istraživanja,
koja je takođe, da kažem, nam je pomogla da na neki način razumemo kakve su kretanja u Evropi po ovom pitanju. Pre nego što dam u stvari reč našem kolegi iz Centra za promociju nauke, doktoru Bojanu Kenigu, koji je, da kažem, većinski zaslužen za sprovođenje i pripremu javnog poziva i koji će vam detaljno, da kažem, obrazložiti o čemu se radi i kako možete da aplicirate. Htjela bih samo da se zahvalim i cijelom našem CPN timu koji učestvo u pripremi ovog poziva, jer zaista nije bilo, da kažem, jednostavno i bio je veliki izazov ovo sprovesti u delo, jer mi zaista nekako, da kažem, verujemo u ovaj poziv i verujemo da će dosta promijeniti i, da kažem, percepciju građana prema našim naučnim istraživanjima. Sada bih zamolila kolegu Bojana da dođe da vam predstavi poziv, ali pre toga da napravimo samo 2 minuta jednu kratku pauzu. Možemo da krenemo. Hvala vam za ovaj lep uvod u građanska naučna istraživanja i u ovaj prvi javni poziv za građanska naučna istraživanja koje organizuje Centar za promociju nauke. Ja ću vam danas u stvari pokazati kako smo mi zamislili ovaj poziv i koji su to neki okviri građanskih naučnih istraživanja koje smo mi definisali. Naravno, proći ćemo i kroz to šta zapravo je potrebno za samu prijavu, ali bih krenuo od samih ciljeva ovog javnog poziva. Dakle, već smo čuli da je jako važno da se nauka i društvo povežu i to smo mi, naravno, kroz ciljeve ovog poziva i želeli da istaknemo, to jest želimo da i građane i naučnu zajednicu, da ih motivišemo da zajedno definišu i istraživačka pitanja, da učestvuju u stvaranju novih znanja, ali da učestvuju i u diseminaciji i komunikaciji. Zapravo mi prepoznajemo važnost uloge građana u naučnim istraživanjima i podstičemo ih da se aktivno uključuju u istraživačke procese. I svakako ono što je važno, mi nismo dali, vidjet ćete kasnije, nismo dali neku određenu temu, ali nam je važno da svako ko se prijavljuje razmišlja koji je to društveni uticaj istraživanja koji radi. Samim tim što se uključuju građani, bitno je da razmišljamo i na koji način će to istraživanje da donese neku korist za zajednicu ili za širu javnost. I zato smo i na neki način povezali ovaj javni poziv sa ciljevima održivog razvoja kako bismo istakli tu važnost. Danas se otvara javni poziv, dakle 2. oktobra, trajeće do 1. novembra prijave, će biti otvorene, visina sredstava po projektu je 4 miliona dinara, dakle maksimalno po projektu, i trajanje realizacije projekta je 24 meseca, odnosno 2 godine. I sada ono pitanje ko može da učestvuje i na koji način zapravo mi možemo da povežemo, dakle, kako želimo da povežemo naučnu zajednicu i građane. Dakle, nosilac projekta može biti neko ko je zaposlen u akreditovanoj naučnoj istraživačkoj organizaciji koja je registrovana na teritoriji Republike Srbije. Međutim, partneri, neko ko je nosilac, može da uključi i mora zapravo da uključi nekoga koji dolazi iz zapravo van naučno-istraživačke zajednice, a to su, na primjer, lokalna samouprava, organizacije civilnog društva, naučna društva, biblioteke, dakle, to su neke organizacije koje bi trebalo da se uključe ove procese i, naravno, građani. Svaki projekat bi trebalo da ima jasan plan uključivanja građana, dakle, na koji način ćete vi aktivirati građane i kako ćete da ih uključite u sam istraživački proces. I tu zapravo samo hoću da istaknem da građani neće biti partneri na projektu, zapravo oni će biti uključeni u istraživanje, ali sam tim, projektni tim je, dakle, naučno istraživačka organizacija i članovi koji su iz koordinatorske organizacije i iz partnerske organizacije. Naravno, posle možemo i da malo više i detaljnije prođemo o tome. Kako se vrši prijava, dakle, putem online platforme Centra za promociju nauke, koja je danas aktivna, sa sajta
Centra za promociju nauke se kreće i odatle se dolazi do elektronskog šablona prijave koji je prilično jednostavan i intuitivan za popunjavanje. Naravno, sam projekti su kompleksni, dakle sam predlog projekta je ipak i komplikovan, pa je potrebno i neke dokumente priložiti uz tu prijavu. To sve postoji, dakle, na sajtu Centra za promociju nauke imate svu dokumentaciju od danas koju možete da pogledate, da proučite, dakle, pravilnik, oglas javnog poziva, uputstvo za popunjavanje prijave i samo, dakle, prijava, plan rada i budžet se popunjavaju na engleskom jeziku zbog stranih recenzenata. Šta bi svaka prijava trebalo da sadrži? Dakle, treba da sadrži konkretan prikaz ciljeva naučnog istraživanja. Dakle, jako nam je važno da projekti na nedvosmisleni način pokazuju kako će projektne aktivnosti doprineti novom znanju, ali i nekim društvenim promenama. Dakle, to bi trebalo nekako da istaknete na početku. Plan istraživanja aktivnosti sa vremenskim intervalima za realizaciju, bilo bi dobro da je to lepo predstavljeno, naravno. I ono što je važno, to je participativni pristup. Već smo pominjali malo taj participativni pristup, dakle, malo ćemo kasnije objasniti šta mi podrazumevamo zapravo pod tim pristupom. Ovo su kriterijumi za ocenjivanje i svi članovi, dakle, komisije za ocenjivanje koje ocenjuju će svaki od ovih kriterijuma ocenjivati ocenom od 1 do 5. Te kriterijume imate, naravno, mnogo detaljnije objašnjene sa svim podkriterijumima i u pravilniku i u ovim drugim dokumentima. I tu ćete vidjeti šta je to što smo mi istakli, ali svakako sve ono što je kroz ciljeve istaknuto na neki način će biti prikazano i kroz ove ocene. I dakle, na kraju ćemo visinu budžeta skalirati u odnosu na ocenu implementacije budžeta. Tako da možda tako u odnosu na ono što je predložen budžet i dobijen budžet, ali to naravno možemo da ostavimo i za diskusiju te detalje. I samo da prođemo kroz neke osnovne datume, da biste imali predstavu koliko će trajati sve ovo i koliko imate vremena da pripremite, koliko će trajati ocenjivanje. Dakle, danas je objavljen oglas i otvorene su prijave. 1. novembra se zatvaraju prijave i poziv. I očekujemo, dakle, do 27. novembra da će biti objava preliminarne liste. Zatim, relativno kratak period, ali dakle do oko 5. decembra su prigovori i odgovori na prigovore i zatim očekujemo tu negde do 10. decembra da ćemo imati objavu konačne liste. Dakle, ovde smo sad videli neke detalje kako se prijaviti, to naravno ćete imati sve detalje i na sajtu i na stranici ovog poziva, ali ovde bih želeo sad da istaknem neke detalje samih građanskih naučnih istraživanja. Dakle, čuli smo već mnogo toga i šta mogu biti, koji su primeri i vi ste sigurno upoznati, dakle, dosta, verujem da su mnogi od vas i uključeni i zna, dakle, da su uključeni u neke od projekata građanskih naučnih istraživanja, da imaju iskustva i postoji dosta zaista i definicija i samih sinonima i izraza koje se koriste za ovakvu vrstu naučnih istraživanja, ali svi se oni, dakle, baziraju na onome što na engleskom, dakle, je citizen science, a šta je tu u stvari ono što je nama važno, to je da građani, dakle, aktivno, dakle, obezbeđuju, učestvuju u istraživanjima, ali i obezbeđuju i eksperimentalne podatke i ono pružuje neku dodatnu vrednost nauci. Znači, to je ono što želim da istaknemo, ali istovremeno ne samo da učestvuju i donose, dakle, neke rezultate, podatke i tako dalje, oni istovremeno stiču znanja i neke veštine. Tako da, u stvari, građanska naučna istraživanja bi trebalo u idealnom slučaju da imaju koristi za naučnike koji, na primer, organizuju istraživanja, ali takođe i da građani imaju jasnu ideju šta je to u što su oni uključeni i zbog čega su uključeni. To ćemo da istaknemo i kroz ove principe građanskih naučnih istraživanja. Dakle, ovo naravno ne morate da čitate, ovo su 10 principa građanskih naučnih istraživanja. Marijana je već spomenula Evropsko udruženje građanskih naučnih istraživanja, koje ove principe vidi kao
jednu primer dobre prakse kada su pitanje ovakve vrsta naučnih istraživanja i mi smo se fokusirali, danas ćemo samo proći kroz nekoliko naravno, da bismo istakli neke najvažnije aspekte koji su možda važni u ovoj fazi kada vi razmišljate o planiranju, kada razmišljate koga da uključite i kako da uključite građane. Naravno, u vodiču imate detaljno ove principe, pa možete da ih pogledate. Dakle, ovo je već rečeno nekoliko puta, ali dakle, projekti građanskih naučnih istraživanja uključuju građane u naučne poduhvate procese koji pružaju nova znanja ili uvide i građani mogu imati različite uloge zapravo u ovim projektima. Dakle, oni mogu biti saradnici ili učesnici u projektima i tu bih samo istakao različite upravo nivoje učešća za građane. Na nekom najosnovnijem nivou građani, to smo već pomenuli, mogu da prikupljaju podatke, dakle sa širokih geografskih oblasti, zatim možete imati mnogo veći broj uključenih, dakle građana koji mogu da doprinesu i toj količini podataka, koje opet za neke istraživanja su važna, ali obično u ovom nivou uključenosti građana oni ne moraju da imaju neko predznanje, niti moraju da imaju neku veliku obuku. Dakle, možete relativno lako da ih uključite, ali opet naravno to ima i nekih svojih nedostataka ovakav pristup, zato što onda ste onaj ko vodi projekat je zadužen za brigu o kvalitetu tih podataka, dakle to je onda na vama i svakako podrazumeva se neka mala obuka za građane. Naredni nivo je nešto veći nivo uključenosti građana gde oni dobiju više uloga, dakle oni sada mogu da učestvuju na primjer u analizi podataka, mogu da tumače te podatke, da daju neke veće zaključke i da obrađuju na primjer prikupljene podatke. Ovakav nivo uključenosti ipak podrazumeva nešto veću stručnost, odnosno neku obuku i to je ono što treba imati u vidu, da tu obuku to je zadatak opet nosioca projekta, nekoga ko vodi projekat, ne možete da očekujete da će građani sami da se lako upute u sve detalje. I naravno, na nekom nivou građani mogu biti uključeni u osmišljavanje istraživačkih pitanja, zatim mogu da oblikuju, odnosno definišu metodologiju projekta, samim tim oni mogu da oblikuju i ishod istraživanja i pravac istraživanja. Ovakav nivo je jako bitan za zajednicu. Dakle, ovde vi, kada ovako uključite građane, vi direktno odgovarate na neka pitanja koja su bitna zajednici, zato što tu su građani već na jednom nivou gde mogu da dosta utiču na samo istraživanje ili da biraju istraživačko pitanje koje im je jako važno. Naravno, ovako kako je prikazano, podrazumeva se i jasno je da ide od jednostavnijih načina do nešto kompleksnijih, ali svakako to je nešto što je i izazov ovakvih istraživanja. Zatim, vidimo da građani mogu da učestvuju više faze naučnog procesa. Dakle, već smo pomenuli na neki način mogu imati više uloga, ali mogu različitim fazama da budu uključeni i tu smo mi u stvari ono što smo mi mislili kod participativnog pristupa, dakle članovi projektnog tima i građani zajedno bi trebalo, odnosno moraju, to je kao obavezan uslov, da budu uključeni u bar dve od ovih faza. Mi smo definisali ove faze, ali to je dakle neka inicijalna faza, to je faza kada dakle, birate istraživačko pitanje, imate neke obuke, formirate tim, razmišljate koga ćete da uključite u projekt. Zatim faza implementacije, to je jasno i to je znači ona faza gde se najčešće građani uključuju inače, to je faza dakle, prikupljanja podataka, obrade podataka, analize i na kraju faza komunikacije i diseminacije, kao naziv faze kaže, dakle, osim komunikacije i diseminacije, tu može, na primjer, biti pisanje nekih publikacija možda ili razmišljanje, dakle, o tome izvođenje zaključaka iz samih podataka. Tako da, to je ono što bi trebalo razmišljati sada, kako ćete da uključite građane i na koji način ćete da ih u stvari uključite u ove faze samog projekta. Ovo je takođe važno, dakle, građani bi trebalo da dobiju povratnu informaciju o projektu, to je ono što smo već
čuli, dakle, nije samo cilj da mi prikupimo podatke, nego je cilj da i građani dobiju neko znanje, da dobiju to u što su uključeni, da im bude jasno. Ako je čak i kompleksno istraživanje, na vama je da prilagodite i da objasnite i samo istraživačko pitanje, ciljeve, ali i ishode samog projekta. To je nešto što svakako je jako bitno i zato je bitno razmišljati u komunikacijskoj strategiji na početku, na koji način ćete komunicirati same rezultate istraživanja. To naravno zavisi kome se obraćate. Dakle, ako razmišljate o komunikaciji sa donosiocima odluka, tu obično nećete imati dosta nekog teoretskog dela i nećete objašnjavati sve detalje istraživanja, već ćete ići na neke smernice za konkretne aktivnosti koje mogu da donesu neke promene. I tako i donosioci odluka i žele da dobiju takve informacije, ali s druge strane, kada se obraćate široj javnosti, javnost zanima, to smo videli, evo imali smo i noć istraživača, imamo dugo već takve aktivnosti mi u Centru za promociju nauke, dakle se bavimo naučnom komunikacijom i jasno je da su građani željni da saznaju i žele da znaju šta se nalazi iza nekog istraživanja, zašto se to istraživanje obavlja. Dakle, nije samo važno da se nešto uradi, već da kada uključujete građane da im lepo to objasnite, samim tim će se i oni preuključiti u takve istraživanja. I sada, naravno, formati mogu biti različiti. Ono što je važno kod formata jeste da se ne koncentrišete samo na jedan način komunikacije. Dakle, da ne bude to samo putem društvenih mreža ili samo... Zato što na kraju krajeva vi onda isključujete neke grupe građana, neki deo zajednice ako koristite samo jedan kanal za komunikaciju i zato je važno imati i javne događaje i uživo, dakle onda neke radionice i tako dalje, razmišljati da malo se približite građanima. Ovde sam dao jedan primer, neću dugo sada sa primerom, ali dakle ovaj Restart projekat je jako dug projekat, traje 10 godina i on je u stvari dosta dobro radi upravo tu komunikaciju i širenje zajednice. Sam projekat dakle se bavi i podržava popravku i ponovno korišćenje elektronskih uređaja i osim što ima dakle neke online događaje, oni organizuju redovno i te neke susrete uživo gde zapravo oni građani koji su već uključeni u projekat, koji već imaju nekog iskustva, znanja, zajedno sada sa novim, sa ljudima koji su prvi put rade, šire to znanje, na kraju krajeva tako se širi i zajednica, tako da je to dobar, na primer, način i ovaj projekat je dosta dobro sada i ocenjen i svakako ovaj projekat sada već ima dovoljno podataka koji mogu da nam pokažu na koji način ovakva praksa utiče pozitivno na životnu sredinu. Tako da već je prerastao ono od čega je krenuo. Naravno, ovde sada ovaj princip govori o tome da su podaci iz projekata građanskih naučnih istraživanja javno dostupni. Već smo i čuli i znamo da je otvorena nauka igra ključnu ulogu ne samo u projektima građanskih naučnih istraživanja, već u svim naučnim istraživanjima. Svakako ovde mi prihvatamo sve principe otvorene nauke i Srbija je tu dosta dobra, dakle mi imamo razvijene platforme, naši istraživači su dosta dobro informisani o tome, tako da se nadamo da će ovo biti nekako prirodno, da ćemo iskoristiti upravo i ta znanja. Dakle, ovo je to što smo hteli da istaknemo u ovoj fazi, u ovom nekom najavi samog poziva. Svakako u vodiču imate još informacija, imate i resurse online koje možete koristiti, dakle, dosta primera možete da povežete sa vašim istraživanjem, bitno je da vidite da li je možda neko istraživanje već urađeno na sličnu temu. Takođe u vodiču na kraju smo dali neke od tih najosnovnijih platformi koje možete da istražite i u samom vodiču imamo i listu pitanja koje možete kao podsjetnik da koristite kada planirate projekat. Već smo pomenuli možda taj info dan 12. oktobra u naučnom klubu Centra za promociju nauke, dakle info dan će biti i online i uživo. Tako da moći ćete da se prijavite i da naravno do tada svakako možete da pišete na ovaj
mail citizenscience@crpna.rs i ovo je stranica javnog poziva koja je danas aktivna, gde možete naći mnogo više informacije. Hvala vam na pažnji, hvala što ste u ovolikom broju došli. Evo, ja sad dajem Marijani opet reći. Hvala vam. Što otvorimo ovaj diskusiju, jer verujemo da imate već sada ovaj dosta pitanja, ovaj da se zahvalimo još jednom ministarki. Što srećno svima. U svakom slučaju, samo da ponovim u nekoliko rečenica, dakle, poziv je otvoren danas, trajeće do 1. novembra, ukupan fond je 24 miliona dinara, maksimalni iznos po projektu je 4 miliona dinara, projekti se realizuju na 2 godine, i info dan je 12. oktobra kada znači i online i fizički u naučnom klubu Centra za promociju nauke ćemo odgovarati na pitanja. Ja mislim da je sad dobar moment pre nego što možda sad otvorimo ovako diskusiju, a posle možemo preći i uz koktel u jednu neformalniju diskusiju gde možete i mene i kolegu Bojana, tu i kolega Ivan Umeljić koji je skroz od pozadi Maše, možete i njega pitati, znači svakog od nas možete pitati konkretno i ono što vas zanima, ali ukoliko sada ima pitanja, na raspolaganju smo. Evo, izvolite redom redovima. Da, što vam damo. Dobar dan. Htela sam da pitam kada se očekuje početak projekata, niste rekli? Kada bi se očekivao početak, pa do kraja godine bi se potpisali ugovori tako da bi početak bio, dakle, 1. januar, mislim, od januara. Možete planirati već, da kažem, aktivnosti. Dakle, ono što je važno, stvari što je Bojan rekao, znači mi moramo prosto da prebacimo, da kažem, polovinu sredstava do kraja ove godine, znači dobijeni projekat će dobiti polovinu sredstava do kraja ove godine i zapravo mogu početi već 1. januara sa sprovođenjem projekta. I samo još jedno pitanje, zbog čega se ceo projekat piše na engleskom? Jesu strani samo evaluatori? Samo su strani evaluatori, tako da mislim osim nekoliko nas koji ćemo naravno prolaziti prvo kroz da kažem, tehničke dele prijava, uglavnom su evaluatori to iz evropske organizacije Citizen Science, tako da zato ih moramo pisati engleski da ih mi onda ne bismo za vas u stvari prevodili. Hvala. Molim samo za jedno pojašnjenje. Pisao je ovo materijalo koji smo mogli da vidimo da je nosilac projekta naučno-istraživačka organizacija. Da li nosilac predloga projekta može da bude institut koji je akreditovan kao istraživačko-razvojni? Naravno, mislim, možda nismo ovo specificirali, da kažem, vrste instituta, ali apsolutno da, fakulteti, univerziteti, gde se u stvari od država, da kažem, to jest gde postoji naučna zajednica kao tako i naučna istraživačka delatnost, tako, znači istraživačko razvojni, nacionalni i naučno istraživački. Znači, ako nije deo univerziteta, može biti nosilac. Ako je kreditovan. Da, da, kao istraživačko razvojni institut. Da, da. Hvala. Ako imate pitanja, ja ću dodati, ne znam da li još neko. Dobro, da, kratko, jedno samo pitanje. Čuli smo sada da može da bude fakultet nosilaca. Da li je sam rukovodilac bitno u kojem je zvanju? Nije bitno. A partner može da bude udruženje građana? Partner, da. Hvala. Može stručni saradnik, dakle samo je bitno, to ćete vidjeti u pravilniku sve te detalje, da je to 50% minimum radnog vremena zaposlen u naučno-istraživačkoj organizaciji koja je nosilac. Izvini. Može li partner da bude naučno-istraživačka organizacija? Da, to možda nisam bio jasan. Dakle, može partner da bude i naučno-istraživačka organizacija, ali onda treba da postoji treći partner koji je van. Da. Dakle, mogu da budu dve naučno-istraživačke organizacije ili više, naravno. Dobro.
A recite mi, taj treći mora da bude izvan nekog obrazovnog sistema, znači apsolutno iz privrede ili mogu škole, recimo? Mogu škole, dakle ne mora da bude izvan obrazovnog, već izvan naučno-istraživačkog sistema. Dobro, hvala. Dobar dan, htjela sam da pitam da li postoji mogućnost da istraživači koji su već zaposleni 130% takođe učestvuju na projektima ili ne postoji? Da, to zavisi od institucije u kojoj ste zaposleni. Odnosno, da, pravila koje podnosilac će to morati da vidi zapravo sa institucijom. Hvala. Da li postoji ograničenje u broju učesnika? Ne postoji ograničenje, postoji minimum broja članova tima. Koliki je minimum? Tri. Minimum. Dobar dan, hvala na predavanju. Ja imam pitanje vezano za dnevnice i honorare samih učesnika na projektu. Dakle, da li je to opravdani trošak kada se planira budžet ili nije? Jeste, da, opravdani je trošak i postoji, dakle, na sajtu u dodatnoj dokumentaciji imate i Excel file koji je pripremljen kao forma za popunjavanje budžeta, tu ćete vidjeti sve kategorije, naravno i u samom pravilniku su definisane sve kategorije budžeta koje su prihvatljive i to je to, da. A i ako mogu da zloupotrebim mikrofon, samo još jedno pitanje, da li se u projekat može uključiti neko koji je otišao u penziju? To sad ne znam da li smo... U kom kapacitetu? U kapacitetu člana tima. To, ali sad nisam siguran da može da... mora da postoji ugovor, verovatno, određen za to, ali svakako ne može da bude... Ja mislim da zavisi isto i od nije njihovog, jer mislim, vi ćete u stvari ispred, ako ko, ovako sami, da dakle, tako aplicirate, aplicirate ispred institucije. Da. Sad institucija mora da ima neki odnos, ali tako, sa tim, sa tom osobom koja je u penziji. Ili vi da ga uključite nekako da postoji, u stvari, da želite napraviti autorski ugovor. Da, preko nekog tipa ugovora. Da, mi nismo definisali, da, ako poredimo to sa pozivom Fonda za nauku, mi nismo definisali spoljnog saradnika ili tako nešto, nema tu kategoriju poziva. Hvala. Dobar dan. Interesuju me ishodi istraživanja, odnosno u kojoj formi objaviti ishode, u kojoj formi objaviti ishode samog projekta istraživačkog, da li postoje neka poželjna forma, komisije, zbornika, da li je to na rukovodiocu projekta da osmisli ili pak mi imamo neku kasniju pomoć? Da, to nemamo, nismo definisali tačno, osim što postoji jedna obaveza da rezultati budu objavljeni i zapravo smo definisali da to bude na stranici, da li nekog udruženja, da li sam projekat će napraviti stranicu ili će iskoristiti resurs institucije, na primjer nosilac projekta, može na svojoj stranici da objavi. To je minimum, a svakako bi bilo idealno ukoliko se stigne da bude publikacija ili druge forme. Ali bitno je, dobro je u stvari da kad o tome razmislite, stavite u plan, odnosno u predlog projekta, zato što mislim da će to dosta dobro uticati na ocenjivanje. Može dobro, pa ćemo. Imamo još da li to znači da je u budžetu opravdana stavka publication fee? Submission fee, zove čega tamo hoćete, ali znamo da su to iznosi koji, ako ćemo to da objavimo u formi i naučnih rezultata, da to apsolutno nisu neki minorni iznosi, nažalost je tako sada, može li to da bude opravdan trošak? Znači, samo šta je u tom što su projekti na dve godine, ako vi možete stignuti da se projekat napiše radi i da se plati taj deo s republikovanja, apsolutno da. Samo je pitanje da nekako to ostane, da kažem, u okviru od dve godine, jer mi moramo da kažem da taj trošak sprovedemo da je vezan za projekat. Znači,
mi smo već razmatrali smo troje da to može biti, da kažem, neki način problem, zato što retko koje naučno istraživanje se jednostavno i lako završava za dve godine, ali to zavisi u stvari od, da kažem, od kompleksnosti istraživanja koje vi budete zamisliti. Je mogo, vidite, ali evo, ovo je možda da čuju i ostali. Pošto smo mi iz oblasti društveno-humanističkih nauka, u našem slučaju je moguće, jer podatke prikupljamo ispitivanjem građana, što mislim da, da se u ovaj koncept uklapa. Recite mi, da li možemo da predvidimo submission fee, sad mi nismo naravno sigurni, njima će možda trebati 6 meseci, godinu dana do odgovora, mislim časopisu, a mi ćemo u roku od 2 godine apsolutno imati finalni draft i prijaviti. Mislim da vi možete da stavite u predlog. Da. Da, mi sad pričamo o predlogu projekta koji sada zapravo u ovih mesec dana dajete. Samo ako možete da predvidite koliki je taj trošak prilik. Mislim, prosto da li je to sada moguće, ali svako okej. To su javno dostupni podaci na sajtu časopisa, tako da mi apsolutno imamo uvid u to. Samo na našu žalost, naročito nas iz oblasti društveno-humanističkih nauka, to nažalost više nisu minimalni neki iznosi, znači značajne stavke. Ako može da se pokrije, dobro. Da, nijemo pitanje vezano za broj građana. Mi tu nemamo neku brojku koju ćemo na početku reći. Znači trebamo da možda neko udruženje, a možda se širi vremenom. Možda to nije jasno. Dakle, građani su kategorija, to su oni građani koji su uključeni u projekt. Imamo i nešto šire, to je zajednica, pa sad komunikacija kad ide ka zajednici, to je već druga stvar, to je drugi nivo komunikacije, diseminacije, na primjer rezultata, ali bi bilo dobro da vi opet imate u vidu koji je to broj građana, naravno u skladu sa istraživanjem, u skladu sa temom, sa metodologijom, to ćete vi da odredite. Jel ima još pitanja? Možemo naravno da nastavimo diskusiju i van ove sale.